Plankton je varao. Ja vara! Kume, Neptune, malo prepođi. Slušaj, mali. Trebaš ti još puno kruva u drobitom mliku ako hoš mene dobiti. Ti nisi ima ni zrcu šanse, blento. A znaš li zašto? Jer si varao? Ne zato što sam vara, nego zato što sam opaki genij, a ti si samo klinjo. Glupi klinjo. Upravu si. Ja jesam klinac. Nego da sam u pravu. Kume Neptune, Sakario! Ali znaš, dosta sam toga prošao u zadnjih 6 dana, 5 minuta i 27,5 sekundi. I ako sam neke naučil tokom tog vremena, to je da si ono kaj jesi. Dobro je, mali, hoćemo I bez obzira na sireninu čaroliju, menadžersko promaknuće ili nekaj treće, ipak bez obzira na sve to, ja sam ipak samo klinac. Dobro je, aj sad lipo uzasi. Ali to je u redu. Šta je sad u redu? Napravio sam neke kaj su svi rekli da klinac ne mre. Došao sam do Školjkograda, pobjedu sam Kikopa, jahao sam Hasselhoffa i vratil kraljevsku krunu. Dobro, shvatili smo, aj. Da, istina je, klinjo sam, ja što me plentam i šašam i volim kikiriki stol. Šta se ovo događa? Ali iznad svega, i ja sam... Polako, ja ajde, sam... lakše. Ja sam... Pa vidi ga, ne sluša. Ja sam klinjo rocker! Ti si klinjo rocker! Jer svi smo klinjo rocker! Ja sam klinjo rocker! Kad mi kažeš da, igračkama ja ne smem prići nikada. Neće pomen moć. Možda klinjo sam, a kad mi kažeš da sam klinjo, spreman sam na sve. I bolje čuvaj se. I ako neko želi biti kao ja, samo daj da klinjo u tebi zapjeva. Ja sam klinjo rocker! Ajme, di sa ovo? Šta je ovo? Dobar je, mali, odličan, ali ja sam bolji. Ujte da ga!